Posle kiša danas videli smo dugu, ali su ostali mala jezera. Evo nas kod hale Kej. Ispred hale je malo jezero. Imamo tamo zatvoreni bazen, gradsko kupalište. A na pojedinim mestima u gradu imamo je ovako jezera. Ovde ne može doduša se kupa, ali se vozila kupaju. Evo, valjda je odvod problem i nije samo ovde. Baš dobra količina vode.